Dragi gledalci, zadovoljstvo mi je da vam predstavim jednog od najboljih Staropazovčana, ako gledamo nauku i matematiku, koji je sigurno najbolji. Đorđe Vučković je bio naš sagovornik pre jedno 4 godine, kad je bio sjajan student matematike. Isto takav je i profesor i predavač i sada je dobio stipendiju za Gent, univerzitetski centar u Belgiji. Tim povodom mi razgovaramo. Dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan, dobar dan. Mi smo razgovarali pre 4 godine, tada si bio odličan student, student bez devetke u indeksu, student matematike u Novom Sadu, to si brzo završio sa 23 godine. Sada imaš 27 i imaš stipendiju, belgijsku stipendiju, ideš u grad koji se zove Gent, ili tako? Jest. I to je neposredan i povod za ovaj naš razgovor, a u stvari jedna od emisija u kojoj ćemo predstavljati naše mlade, talentovane, vredne sugrađane. Kaži nam da počnemo ovu priču malo podsjećanjem kako je izgledalo tvoje školovanje. Bio si đak generacije ovde u Pinkiju. Da, jeste. 2000, čini mi se, prve sam završio Pinki školu, bio sam đak generacije i onda sam prešao u gimnaziju Jovan Ivanović, moj matematički smer u Novom Sadu. Tako da sam odlučio da odem u Novi Sad, malo više da se posvetim matematici, što zapravo je bilo, mislim da je bila opravdana odluka, tako da sam kad sam završio nju, krenuo sam na matematiku, što je bilo dosta očekivano i tako da. To interesovanje za matematiku je počelo iz osnovne škole? Pa tako negde, možda 4. razred otprilike osnovne škole, da. To znači da je bilo nekih takmičenja? Pa jest, kako to već ide obično kod nas. I to čak generacije nije ti iziskivalo neke velike napore? Pa nije to bilo tako da kažemo, ne znam, prirodna situacija, da, nisam se ništa tu trudio oko toga. I onda si se dobro snašao u Novom Sadu, to je matematički smer čuvene Zmajovine gimnazije. Jeste, da, tako da. To je kod nas, u suštini, stražilo se znanje matematike, a ovo ostalo je tako kako je bio sam među nama matematičarima, nije bio problem s te strane. I kao što si rekao, prirodno da si išao na prirodno-matematički fakultet u Novom Sadu. Da, skoro da nisam ni imao nedoumice šta ću eventualno studirati. Tako da nisam imao problem oko izbora studija. Da, i to je bilo perfektno. Mislim, bez devetke u indeksu. Pa, dobro, da, jeste. Jeste, i osnovna i posle i master studije, tako da. Šta je posebno u matematici što je interesantno bilo za tebe? Tada, kad si se i opredeljivao već, ne znam, u osnovnoj školi, ako se sećaš, i posle u srednjoj, u kom smislu je, što nije ni matematika tako jednoznačna i jednostavna, kao što se laicima čini, imaju tu različitih oblasti, šta te to privuklo prvo, a šta te posle najviše zainteresovalo? Da, pa zaista, ali ono što me najviše privuklo, to je ta činjenica da pripadam toj maloj grupi ljudi koja nekako može da voli niz formula. Što mene, vjerojatno, tu nizu formula mi možemo da nađemo smisao. Mi smisao koji će nekome pomoći, neko će naći primjenu, a mi u tome pomažemo. Tako da drugim nekim naukama dajemo neku sigurnost koju ne bi mogli postići bez matematike. To je neki plemeniti poziv po meni i vrlo je lepo onaj ko to ima. Niz formula koja pomaže drugim naukama, tako si rekao. Pa to je na kraju krajeva tako nekako matematiku vide drugi, mi vidimo mnogo lepše, ali to je ipak samo za nas. Za nas mi u tom nizu formula ne vidimo pomoć drugim naukama, vidimo ono, na kraju krajeva neki naš životni poziv. A prvo se desi, ja mislim, u osnovnoj školi neko zadovoljstvo rešavanja nekog problema. Da, to jeste, tačno, da. Što se tiče, da, kod rešavanja problema, pa onda posle, naravno, u osnovnoj školi to sve vrlo konkretnije. I onda se vidi da zapravo ima tu dosta apstrakcije. I onda na kraju dolazimo i do te prave matematike koja i malo dalje od tih zadataka, ali taj neki put je manje više uvek isti. Krenemo od zadataka i onda doživimo neku vrstu nagrade za što te zadatke možemo da uradimo. Onda vidimo kako bi možda šta da promenimo u tim zadacima, da bude eventualno da napravimo sami svoj zadatak, pa onda pokušamo tako da rešimo i onda nadgrađujemo naše znanje i teoriju na kraju kraja. Čemu matematika kod nekog ko nema smisla za matematiku, kako se to kaže? Ima mnogo dece kojima kao, eto, matematika ne ide i ne vide da je to potrebno za išta u životu. To je, da, dosta problematično pitanje. Ja sam se sreo na početku svog posla sa takvim pitanjima. Pa to jeste zapravo problem, zato što matematika je takva da ako je ne znamo dovoljno dobro, mi nećemo moći da vidimo da ona ima neku primjenu. A takođe je toliko utkana u sve neke druge nauke, toliko dobro, da mi ne možemo da vidimo gde se ona nalazi.
ako ne znamo relativno dobro da možemo to da saznamo. Tako da je to izazova da vidimo gde i kako. Ja mislim, i dalje mislim da može da se matematika nauči, dakle igra, možemo samo da prihvatimo ta pravila, da igramo po tome. Ona jesu teška i ima ih dosta, ali ako je naučimo, to je jedna lepa igra koju ćemo odigrati. A ono što se kaže matematički način mišljenja, a dobro je za uopšte neko snalaženje u životu i zaključivanje. Da, kako da ne, razvija logiku pre svega, tako da kod matematike to prva stvar. Dobra logika, ako znamo dobru logiku, lakše će nam se spasiti manipulacija i tome slično. Tako da. Imaš iskustva u kontaktu sa decom iz srednje škole, predavao si matematiku u svojoj gimnaziji, a sada si asistent na Novosadskom fakultetu tehničkih nauka, tako? Da. Kako ti se to čini? Ovde si sa ljudima na fakultetu kojima je baš to usmerenje? Da, da. Interesovanje nije, dakle, matematika, ali nešto što se oslanja na to. To je ozbiljna matematika. Ovde u srednjoj školi opet neka, da kažem, opet imamo Gaussovu krivu gde su najviše neki prosječni koji zaista matematika je nekako nije naročito interesantna. Ali eto, to je izazov za svakog predavača da vidi među tim bar nekih možda 10% onih koji su zainteresovani, koji nalazi isto tako neko zadovoljstvo rešavajući zadatke. I to se može videti. Kako je tvoj pristup, recimo, srednjoškolcima kao nastavni profesor matematike? To je... Sad zavisi konkretno od lekcije, pošto neke su inspirativne, neke nisu, ali se trudim da, trudio sam se bar dok sam držao u srednjoj školi, da uvek bude taj neki zanimljiviji način razmišljanja, da ih podstakne na neko zamišljanje. Znači nije ni zadatak koji su svi međusobno isti. Dakle, tu se eventualno ubaci neki citat, neka priča, neka matematička anegdota kojih ima, da se mogu bar malo da kažemo, da ih se koji zahteva razmišljanje. Da mogu da onda krene samostalno, da istraži na kraju krajeva neki zadatak koji može biti izazovan. Da krenu i sami u tu neku avanturu. I jesi uspevao da privučeš njihovu pažnju? Da, trudim. Tako da i pažnju i onda nakon toga, recimo, sa nekim odloženim dejstvom pažnju, gde je neko zaista pokušavao da nešto otkrije preko interneta, da dalje čita o tome. To je nekako velika stvar za predavača na kraju krajeva. Čini mi se najveći uspeh onda i profesor ako te zainteresuje u nekom dužem periodu i možda počne, mislim, da se bavi ozbiljnom matematikom, baš u tom uzrastu. Da, naravno, realno je očekivati to ne kod svih, pošto na kraju krajeva takva je populacija, da zaista ne bi na kraju krajeva imalo smisla da se svi bave matematikom, ali kod jednog broja je potrebna neka intervencija da bi do toga došlo, moje mišljenje skromno, na osnovu ovoga, na osnovu iskustva do sada. Ko može da se bavi matematikom, mislim, taj će vjerovatno to da ispolji već u osnovnoj školi. Da, vjerovatno. Nekome možda treba malo više, nekome treba manje. To zavisi na kraju kraja, ima i faktor taj sredine. Trebalo bi da sredina nije naročito hostilna, da mu malo pomogne, ali da, trebalo bi da se to ispolji. Iako nešto propusti u osnovnoj školi, može li to da nadoknadi u srednjoj? Da, može. I je to možda poslednji moment kad može da stigne neko iz osnovne škole u kojoj nije posebno radio matematiku, pa da mu posle matematika bude poziv ili da studira matematiku ili tako nešto? Ne. Ipak mislim da nikad nije kasno. Samo što ćemo trebati, naravno, daleko više vremena za to. Na fakultetu si skoro u generaciji svojih studenta. Da, sad se tada i ja se onako povećava sa godinama, ali da, tu smo negde sa godinama, tako da... I kao asistent uspeo si opet da te ozbiljno shvate i da im pomogneš u razumevanju. Da, mislim, nije da... Ta neka ozbiljnost, nemam ja taj nivo strogosti, ali se trudim da predmet matematike shvate ozbiljno koliko treba da shvate ozbiljno. Tako da, mislim da imam dobru komunikaciju, imao sam do sada zaista. Ja sam čula da to nekih tih momenata i anegdota, a i nekih poetičnih momenta ili citata iz književnosti ima na tvojim predavanjima. Pa dobro, ima. Uvek se nađe nešto. To zavisi od trenutne inspiracije, kakva je situacija na tim predavanjima. Tako da ja uvek se trudim da slušam, ne samo, naravno, ne sebe, nego studente, da
šta oni imaju da kažu i tako dalje, tako da se to nekad pretvori diskusiju koja se završi možda sa eventualno nekim citatom, nekom šalom ili tome slično. Oni će mnogo žaliti sad kad ti odeš. Pa da. Ja ću na kraju kraja za njemu, iskreno rečeno. Da. Do ove stipendije za Gent je došlo interesantno. Dobio si stipendiju na 3 godine, što nije malo, za doktorat. Da. I to po pozivu, u stvari. Da, da, da. Pa to je jedan poziv. Profesor Vindas, koji se rađuje sa našim fakultetom, me pozvao u Gent, tako da na taj nastavak doktorskih studija, na kraju krajeva istraživački rad, pa bih želao da vidim kako je u Evropi, kako je to baviti se matematikom bez nekih dodatnih aktivnosti koji mogu da oduzmu previše vremena, što zapravo i to jeste veliki problem ovoga. Znači, možda ćeš samo da se posvetiš, tamo nećeš biti ni predavač, ne, ni asistent, nego imaš samo to vreme za sebe i za doktorsku tezu, koja se sad pokuša da nam objasniš o čemu se radite. Pa da, dobro, sad, što se tiče te doktorske teze, imaću vremena. Dakle, sama ta moja oblast, moja matematička analiza, koja je dosta široka, je nastala, taj deo koji se bavi sa pseudodiferencijalnim operatorima, opet iz nekih praktičnih razloga, ali sama ta teorija, to je vrlo zanimljivo kako sam čitajući čitajući tu teoriju video kako je bila jedna, da kažemo, krajnje praktična stvar iz elektrotehnike koja se na kraju nadgrađivala i na kraju smo došli do jednog potpunog prostora koji je krajnje apstraktan, gde treba istraživati i videti osobine raznih prostora koji još uvek nisu istraženi i koje planiram. Ti kad kažeš samo prostor, definicija prostora svakodnevnog je jedno, a to što ti kažeš o matematici da, sigurno da, nešto su, sasvim drugo. To su drugi prostori. Ti prostori Gell von Schillova, šta god to bilo, trenutno, ali zaista to su prostori gde sve po lepim pravilima se odvija, sve pravedno, za razliku od ovih prostora naših. Možda ima nešto o tome što se pravila određuju tako pravilno i pravedno, kako kažeš baš? Pa možda i jeste to na kraju. Možda to jeste lepo u matematici, zato što se sve odvija onako kako treba da se odvija. Mi odredimo aksiome i onda pustimo priču da se ona razvija. I prosto jedan deo toga polako otkrivam. I nemamo taj problem u matematici sa time da nekim nepravednim situacijama. Jer prosto sve što se dešava u toj apstrakciji dešava se izvan nas. A ovo što si rekao, praktičan primjer, odnosno praktičan podsticaj za to što dalje sledi u ovoj tvojoj doktorskoj tezi, najjednostavnije rečeno, kad se kaže praktičan, čini mi se da će se bolje razumeti, da ćemo bolje razumeti o čemu se to radi. Gde bi bila neka konačna praktična primjena ako je uopšte cilj istraživanja? Cilj istraživanja nije to. Nije praktična primjena. Praktična primjena toga što se zapravo počelo je od nekih praktičnih rezultata i onda ti praktični rezultati su, da tako kažemo, kod njih je uzeto ono što je bitno za nas za matematiku i onda se oni dalje generalizuju. Generalizuju da bi nama pomogli dalje, pomogli u razvijanju matematičke teorije, neke konzistentne koja bi trebala da bude dobra, a onda dalje što se tiče same primjene, to ćemo da vidimo. Mi razvijamo naše prostore koji nama odgovaraju, a što se tiče primjena, to je opet, oni su lepi, pa će biti primjenljivi. Doktorat je neki konačni status u nauci, najviši status, na primjer doktor nauka. Šta tebi interesuje dalje kada doktoriraš? Čime bi volio da se baviš? Pa volio bih da nastavim da se bavim matematikom ili eventualno da se vratim ovde i da pokušam da to svoje znanje ne samo da prenesem, nego da kažemo zainteresujemo nekoga da se bavi tim. A to je, mislim da je možda i najteže da se baviti, zato što je današnje vreme, tako trend baviti se nekim primenljivim stvarima, što je i razumljivo. Matematika je, ja mogu reći, na neki način i avangarda. Tako da je jako lepo baviti se tim. Pripadamo nekom, ajde kažemo, visokom društvu, zato što nas ima veoma malo.
koji si... Elita ste. Da, naravno sam mislila da ćeš se baviti matematikom kad sam rekla čime misliš da se baviš, nego sam mislila kojom oblasti, ovo što ti sad govoriš je prilično pedagoški rad, na primjer. Da, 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 ali volio bih da ostanem u svojoj toj matematičkoj analizi kad dođe. Tako da to nastavlja sa doktoratom, doktorat je samo jedna potvrda, a posle toga dalje se nastavlja sa pisanjem i sa daljim istraživanjem. To je tvoje interesantno predavanje koje smo pomenuli i na visokoj školi, na fakultetu i u srednjoj školi podrazumijevaju tvoje široko obrazovanje i široko interesovanje, znači nisi usko orijentisan samo na matematiku. Da. Interesuje te literatura, na primjer, sigurno? Literatura. Pa da, dobro, uvijek sam ja čitao, sad u duši imam mnogo manje vremena za to, ali i dalje volim da čitam, volim da diskutujem o knjigama, tako da... Sam, kad kažeš volim da čitam, ja vam pitam šta? Da, i dalje sam tu, obožavam Pekić, obožavam njegovu, da kažemo, fantastiku, mislim da sam pročitao sve od njega. Volim da čitam Umberta Eka, isto takođe mislim da sam pročitao sve njegove romane i tako. I volim povremeno da pročitam neku lepu kolumnu. To malo da pobegnemo. I da li imaš krug u kome to prodiskutuješ? Pa da, tu su ovi moji drugari iz Žbujenja, da ih pozdravim. Tako da smo vrlo često i u ovom ambijentu i pričamo. Da, znači nisu isključivo, ne družiš se samo sa ljudima iz struke? Naravno da ne, da. To bi bilo na kraju kraja i opasno. Ima nas, i tu nas ima isu više malo da bi se samo mi družili. Živiš u Novom Sadu, u stvari putuješ u Novi Sad, ali da. Si u Novom Sadu često. Da li stižeš da imaš i neki zabavni život? Pa da, sada je to zbog ovih priprema dosta propatilo, ali da, trudimo se. Ja sam već tu u Novom Sadu, tako reći domaći, od 2001. godine. Prilično ga dobro znam. Viđao sam ga kako je rastao. Da, volim. I kako provodiš još slobodno vreme, osim čitajući? Tako volim da se provozim, prošetam, istražim neki predeo koji nije tako istražen i koji nije tako zanimljiv drugim posmatračima, ljudima. Popijem kavu s prijateljima, trač partiju, bilo šta što može biti interesantno, da. Dobro, i nešto muzike? A muzike volim. Muziku volim da slušam. Matematičari posebno ima jedan, recimo kod rešavanja zadataka, muzika je interesantnija nego kod samog čitanja. Tu je muzika, može da bude problematično da se... Da smeta. Koncentracija, da. Ali da, volim EKV uglavnom, ja sam. To znači da ti rešavaš zadatke uz muziku? Pa da. I onda se nekako na kraju... Malo mislim da se čak i razvije to neko vrsto emocionalnog uslovljavanja gde je rešavanje nekog zadatka povezano sa određenom pesmom, pa onda svaki put kad pustim tu pesmu, pomislim da ću ponovo rešiti neki zadatak ili to neslično. To je interesantno. Da, jes. Dobro. Da. U putovanju pretpostavljam da voliš kao i svi mi. Da, da volim putovanje, da. To je samo da, samo što isto tako volim neka, ovde, da kažem, mesto u Vojvodini koje nisu toliko interesantne nekim drugim ljudima, tako da i uvek volim se tih putovanja da napišem nešto što bi eventualno, što je meni bilo zanimljivo i onda se trudim da i drugima bude zanimljivo. Da. Tvojih priloga u nekim zbirkama, pomenuli smo Žbujanje i tako dalje, nema za sada? Nema, za sada nema. Sad se nadam, pošto će imati više vremena Gentu, da će do toga doći, do saradnje sa Žbujanjem. Hvala na ovom razgovoru, želim ti uspeha tamo i nadam se da ćeš imati vremena da budemo u toku kada se vratiš u Srbiju i ovde u Staru Pazu. Ja se nadam, iskreno.